Ja te izdržavam, pička ti materina. Ja te izdržavam, ja ti plaćam knjige, ja ti dajem para da izlaziš, ja ti kupujem telefon, ja te, imaš gde da živiš, ja ti dajem da jedeš. Pička ti materina, nezahvalna. Ja nisam tražio da se ja rodim. Logično ćeš da me izdržavaš. Svaki roditelj izdržava svoje dete. Molim lepo, pa naravno će mi izdržavaš. Šta mora ti budem zahvalan što mi daješ da jedem, što imam krov nad glavom. Šta si rekao? Šta si rekao? Odgovaraš mi? Boli istina, a? Daj mi telefon! Ne možeš tako pričaš sa mnom. Zašto? Pička ti materina nevaspitana. Vi ste me vaspitali, nisam ja samog sebe. Ma jebem li ti mater, bre?